I čo ljudi dobrodošli. Uj. Let's play. Danas ćemo da igramo Dino Hunter. Inače ja sam ustao pre nekoliko shitting minuta. Tek da mi se malo spavam. Evo ja sam htio da snijem neku epizodu Dino Hunter, igrao mi se. Mogu bi sada čak. A da ovo je za snimanje. Ja. Dok mi se učita, prođe 12 godina. Dobro. Evo, samo što nisam level up. Evo. Ja, dosta parica, prasica. I kilam pterodaktila. Ja sam se energijom, ko nije znao. Vidim. Sad ti našao pterodaktile da se dopuneš. Imamo samo 20 i nešto sekunde. A ovo je MK, znate koliko mi je slaba. Ne. I kill. Konač. Ljudi moji, koliko mi je trebalo. 12 puta sam pokušala. I nisam. Ajde. Gdje ovog? Šta ćeš ti, bre? Hoćeš kila? Mada. Ja sam htjela šitim. Ja ću da vam bio one shot. Šta je ovo? Neka zabudam. Bitch. Ne idite. Nije kraj ove žurke. Mora prudus. Spam. Spavate da bežite. Koji smo tanci? Bitch! Tako sam i mislio. Sada. Da si kret. Mislim da nemaš put dalje. Sad ćemo ovog da kill. Yes. Znači, rekite malo da ulećemo. Zvono zvoni nenormalno. Baba, Čekaj. dok zvona, koliko radi, možeš da podiš sve. Da se legnemo. Koji upgrade moramo. Znam da ne moram, fakat, brate, nije ni to legno, a? A vidite ovo sad stvor. A dobro, to su samo. Bitch! Šta ćeš? Hoćeš bitku? Ne udaraj! Ne beži! Fuck off!
Djebitar. Bre. Naravno. Da sam ljut. A kad sam ja ljut, ne znači da nisam... Ja što se to radi? Pogrešno sam uradio. Izvini. Fuck off. Fuck me. Sam ja ljut. Ja ne odustam. Tako lako odustao sam. Ima da sredim sve koje mi se nađe pred putem i ove klope sa ovim šistim klopem. Sad se našao da ponaš metak. Evo ga, dva. Šta se tu papiru premrš? Krmačko jedna. Evo ga. Ja ti ga na. Samo jedno smo uvijeli do sad, kad koliko ćemo do... Marš. Do kota mi priđe, piće. Dođi. Dobro. Aj ti dolazi ovamo. Aj ovamo. Cosa si deve fare? Čekao. Ne mogu da verujem da ovo radim. Ali radim. Ali ovo je najpoznatiji, jedan od najpoznatijih gameplayeva, tako da to svi YouTuberi. Ali ja zamišljam da ih uspavljaju. Okej. Da. Tu. Šta se radi? Kako ti je sestra? Dobro, okej. Kako ti tebe neko puta, nemam ja pojma ko, neki tamo čiča, rekao sam da je čiča, pa svako. Jednog glupog odraca, samo kao ja mislim slučajite, I sad je nečeg snajpera. Ti si mali, vrlo mali. Ne rime se! Oj, paladak. Svaka čast. Wow. On je bio 3 put kill, bitch. To nije bio kill. Šta to je bio? Glupi štab. Bitch. Ne. Normalno te... Jensana. Šta je to? Opremljeno. Bitch. Ne mogu da verujem da će... Wow, što se... A šta da veze puneš glupe? Držiš mi donsko, ben! To je bio donsko.
Dobro, šta za tebe treba? Šta se radi? Treba to, što ne kažeš. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog gameplaya. Nadam se svidio ovaj video. Ako jeste, lajkujte ga, komentarišite ga, prijavite se na moj kanal da bi vam stizalo obaveštenja za moje videe i mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!